Ćao svima, dobrodošli u Testosteron, ja sam Ivan, a danas na testu imamo drugu generaciju BMW-a serije 1. U pitanju je model iz 2011. godine sa ulaznim dizel motorom oznake 114D. Model na testu je druga generacija BMW-ove serije 1. Krenula je sa proizvodnjom 2011. godine. Konkretno model na testu je ulazna varijanta dizel agregata sa oznakom 114D koji ima 95 konjskih snaga. Jedini je automobil koji u ovoj Golf klasi može da se pohvali sa tim da ima, da je zadržao, to jest tu tradiciju BMW-a i da ima pogon na zadnjoj osovini. Sve je to na uštrb, naravno, prostora na zadnjoj klupi, pomalo i prostora u gepeku, ali zato vozna dinamika, vozna osobine ovog automobila su jedne od najboljih u klasi. Od tih premium automobila Golf klase, glavni konkurenti bili bi mu Mercedes A klasa i Audijeva A3. Kao i svaki pregled eksterijera i interijera, tako i ovaj, započet ćemo od prostora, to jest kapaciteta njegovog gepeka. Prostoru gepeka se pristupa pomoću loga na samom znaku, znači BMW-a. Kliknete otvorite, dobra stvar je to što je zadnja klupa deljiva, tako da i kada vozite nekog putnika imat ćete prostora, moći ćete, imat ćete priliku u stvari da nosite neke duže i gabaritnije predmete u gepeku. Zbog pogona na zadnjim točkovima nešto je, kažem, uskraćen taj prostor gepeka u odnosu na konkurente iz klase. Takođe je uskraćen prostor na zadnjoj klupi, to jest skoro da ga nema. Prvo kada vidite, kada otvorite vrata, oblik samih vrata je nekako dosta iskrivljen i ovaj rub je dosta izbačen, tako da vidite koliko je to previše izbačeno, tako da se dosta teško prilazi samoj zadnjoj klupi, još teže se i izlazi iz kabine automobila. Vidite, problem, ogroman problem je problem da smestite kolena, noge. Takođe svi znamo da kod BMW-a sedišta i vozačevo i suvozačevo mogu da se spuste dosta nisko, tako da imate problem i da zavučete noge ispod sedišta. Sužen je ovaj, nekako je skučen čitav taj zadnji deo, opet napominjem, baš zbog tog ruba ispod koga se nalaze zadnji točkovi, dosta je izražen, sedi se nekako, čak i sam naslon je dosta onako pod visokim uglom, tako da nemate nikakvu komociju na zadnjoj klupi. Jedina dobra stvar je to što kada se ispravim skroz imam prostora iznad glave. Transmisioni tunel takođe pravi problem za noge, u samoj širini dosta je širok. Kažem, dobra stvar je to što se ovaj automobil mnogo bolje vozi od konkurencije u klasi, ali je za to žrtvovano je sve bukvalno iza vozačevog i suvozačevog sedišta, zadnji deo je dosta onako problematičan. Sada idemo, evo, što sam napomenuo, dosta se teško izlazi iz automobila, idemo na vozačevu poziciju sednje da vidite kakva je tamo stvar, dosta je drugačije, moram da primetim. Konkretno ovaj automobil je opremljen urban paketom opreme. Imamo na vozačevim vratima podizače prednjih i zadnjih stakala, zaključavanje zadnjih stakala, imamo regulaciju elektronskog retrovizora, aluminijumske bravice, dosta ovako po meni loše rešenje ovog rukohvata koji je dosta onako masivan, debeo, čak i smeta za koleno kada sednete, to ćemo pričati malo kasnije. Znači, zašto, čemu ovoliko širok rukohvat, to ne razumem. Dobra stvar je ova imitacija brušenog aluminijuma, u stvari ovo je plastika.
I takođe dobra stvar je to što je ovaj donji deo gde možete da smestite neku flašicu i nešto pregrađen je, vidite, u dva, tri dela, tako i kada smestite flašu neće vam lupati i šetati levo-desno. Mali problem je to što je ovo pliće, pa kad ubacite flašu može vrlo lako da ispadne. U ovom nivou urban opreme imamo, kao što vidite, neki dva dela, to je polu koža, polu štof sedišta. Sedišta, iako su kod BMW-a, uvek deluju nekako kao da nisu dovoljno dobro profilisana, verujte mi, kada sednete, i udobna su i dosta dobro drže u krivini. To me uvek onako iznenađuje kod BMW-a. Sada ulazim unutra, pošto napolju duva baš dosta vetar, vidite kako je vreme kišovito, tako da ćemo ući u kabinu da se malo ispričamo ovde. Prvo, pre nego što vam pokažem kabinu, pokazao bih vam kako izgleda ključ ovog automobila. Nešto između onih standardnih BMW-ovih i BMW-ovih najnovih onih ključeva koji imaju na sebi touchscreen. Ovo je, kažem, neka klasika, u pitanju je keyless sistem, znači možete da upalite i ugasite auto pomoću ovog start-stop dugmeta, znači kada pritisnete, automobil je ugašen i morate da zadržite kvačilo i kočnicu kako biste upalili, kako biste startovali automobil. Znači, sa leve strane imamo klasičnu za maglenke, za paljenje svetala. Ovo je nešto slično kao kod serije E46 BMW 3, znači nešto BMW zadržava neke stvari od dosta starih modela. Evo i ovdje imamo bukvalno blago restilizovane ove analogne brojke kao kod, kažem, onih dosta starih modela, znači ono potrošnja goriva i koliko je u rezervaru ostalo, to je sve analogno, to svi zameraju BMW-u nekako. Jeste čitko, jeste sve da opažate odmah, ali nekako je zastarelo za automobil koji se proizvodio ovakav kakav jeste do 2015. godine. Model konkretno sa testa iz 2014. godine. Volan takođe kod BMW-a, ne sviđa mi se što, kao što su predimenzionisali ovu ručicu, koja, vidite, kači nekako koleno, uvek kada vam noga stoji na odmorištu, uvek kačite koleno. Tako su i predimenzionisali ovu samu debljinu rukohvata, obruča volana, nekako je za mene, kažem, za moj ukus, onako deblja. Ceo kokpit automobila, pošto se sedi dosta niže od konkurencije, takođe kokpit automobila je nekako sav blago okrenut ka vama, imate taj utisak da vas opkružuje, da ste u jednom polusportskom automobilu, tako se ovaj automobil i vozi. Zaista mi se sviđa to što je rezolucija ovog ekrana tih godina poboljšana. To je klasičan iDrive sistem pomoću koga prolazite kroz taj čitav menu, znači od multimedije radija, ovaj konkretno model nema navigaciju, sve se to prolazi pomoću ovog točkića ovde, takođe imate prečice koje se možete samo da kliknete ovaj dugme. Interesantna stvar kod ovih diesel BMW-ovih modela je to što se uvek ručica manuelnog menjača ima onako blago se trese. Kroz sve stepene prenose se prolazi zaista onako glatko i baš imate pravi osjećaj. Kao svak, mislim, ovaj manuelni menjači kod BMW-a su zaista fantastični. Ovo je u pitanju šestostepeni manuelni menjač. Pored njega imamo modove vožnje, možete da isključite ovaj trakciju, stabilnost i kontrolu stabilnosti ove vozila i možete da prelazite od sport, dynamic moda pa sve do eco moda kada ovaj automobil najmanje troši. Model koji je konkretno na testu je najslabiji dizelski model, oznake 114D, konkretno ima 1600 kubika, 95 konjskih snaga i zaista se možda se pohvali zaista malom potrošnjom. Mislim da bi to bilo to za pregled interijera i eksterijera ove BMW-ove serije 1. Sada idemo u vožnju da vidite kako se ovaj automobil vozi. I evo me za volanom druge generacije BMW-ove serije 1. Automobil na testu iz 2014. godine sa motorom 114D, oznake 114D, što označava da ima motor od 1600 kubika, turbodizelska varijanta, 95 konjskih snaga, pogon je na zadnjoj osovini, uparen sa šestostepenim manuelnim menjačem. Ova verzija 114D je jedina koja nosi motor od 1600 kubika u dizel varijantama. Sve ostale su 2000 kubika turbo dizelaši, počeši od one 116 koji ima 116 konjskih snaga, pa sve do najjače verzije 125D koji ima 218 konjskih snaga.
Također, palete motora u benzinskim varijantama su isto ogromne, od 1600 kubika turbo benzinskih varijanti, pa sve do one najjače, do rednog šestaka, čak koje je oznaka M135i, koji ima oko 300 konjskih snaga. Automobil zaista ima mnogo potencijala kao takav, što je jedini u klasi da ima pogon na zadnjoj osovini. Imate dosta tu neku veću udobnost u automobilu, taj osjećaj da vas snaga motora gura je dosta bolje nego da vuče kao kod prednje osovine. Problem može da bude malo u zimskom periodu zbog same trakcije, pošto je motor napred, a osovina je pozadi, automobil je lakši, tako da možete imati malo problema u zimskim uslovima vožnje. Ali na otvorenom putu, na magistralnom putu, na autoputevima, ovaj automobil tu briljira, posebno kažem za ovu klasu, zato što je dosta udobniji, mnogo bolje leži na putu, mnogo se bolje ponaša, mnogo bolje udaje onako feedback samom vozaču preko volana, preko celog toga kako se namešta automobil, posebno kada ulazite u krivine nekim malo višim brzinama. Mana jeste ta, videli ste u pregledu enterijera, da mnogo manjka prostora na zadnjoj klupi. Kažem, kome nije bitno, opet traži ovakvu klasu automobila u golf klasi, a nije mu toliko bitno prostor na zadnjoj klupi u gepeku, onda može slobodno da se odluči za BMW-a. I kome u stvari nije bitan taj, on jeste premium model u pitanju, ali nije završna obrada ovog automobila, enterijera i eksterijera, nije na onom najvišem nivou. Menjač manuelni, iako je manuelni šestostepeni menjač, odlično vrši svoj posao. Postoje varijante i sa onim automatskim menjačem, koji je možda bolji izbor. Malo je ova varijanta sa 114D, koja ima 95 konjskih snaga, je malo nelogična za ovakav automobil. Auto sa ovakvim motorom je najviše 90% vremena, kakva voda, 90% vremena sa ovim automobilom trebate da provodite u gradu. Motor 95 konja nije uopšte slab, prva, druga, treća, kada ste, kažem, u nekoj gradskoj gužvi. Njegova prednost velika je zato što mnogo manje troši. Fabrika deklariše negde oko 5 litara u gradskoj vožnji, znači prosječna potrošnja u gradskoj vožnji. Na bord kompjuteru piše 7 litara prosječna potrošnja u gradu, što je zaista dobro za bilo koji automobil, bilo koje klase. Znači, sa te strane, ako vam je bitno da automobil malo troši, da nemate problema sa tim, ovaj automobil je zaista štedljiv. Kažem, malo je nelogičan, zato što ne može da dođe do potencijala, da se izrazi taj ceo potencijal ovog automobila i tog zadnjeg pogona. Zato neki moj predlog u dizel varijanti bi bio ili 118 ili 120 D. To bi bilo to za test vožnju ove BMW, druge generacije BMW-a serije 1. Ne zaboravite, lajkujte, šerujte, subscribe-ite kanal obavezno i vidimo se u sledećoj test vožnji. Pozdrav!